Sa nama su Aleksa i Vasilije, košarkaši Pirota. Ćao momci, kako ste, kako vam se sviđa ovde u Nišu i kako vam se sviđa ova organizacija Sport Klub, ovaj projekat? Pa ovaj projekat je za decu od 2005. i 2006. godište i taj projekat je da dovedemo decu da se što više bave sportom i do sad smo odigrali 3 utakmice, nadamo se jednoj pobedi, izgubili smo 2. Organizacija je odlična na ovom turniru. Tu možemo da vidimo kako rade ostale ekipe i na kom smo mi nivou i da se takmičimo s njima. Se sviđa Niš? Kako vam se sviđa ovde? Igrali smo ligu i ti turniri u Nišu i sviđa nam se. Koliko dugo se bavite košarkom? Ja se bavim od krajem 2013. godine, to je otprilike 4 godine. Ja se bavim 2 godine košarkom. A imate neki idole, igrače koje najviše volite? Pa ja sam video Nikolu Mirotića iz Chicago Bullsa, pa njega najviše volim. Meni je omiljen igrač Nikola Jokić.